spremni za ono kad ćete vi sad rasturiti. Idem tamo, mislim sam da je ogledam. Čekaj! Daj mi malo ljepila, za ljepila, stavimo brže. Oprosti, čekaj da malo ljepila. Imamo mi ljepila, da stavit ćemo ti. Ajme, tamo mi je negdje. Pa da, podcast. Čekaj! Sad ćemo se mi poslikat svi. Može, ajde. Sad ću vam s jedne strane reći. Rasturit ćete. A, ja se nadam. Rasturit ćete zato... Vidi mene, jeba. Mama! Mama! Ko da ovo gledalo ide, Mama! Sad će se iznenaditi. Ja sam mislim da gledala. Čekaj! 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 Čekaj, ajmo probat opet, odi tamo, ja ovamo. Slušaj me, ja sam iz Hrvatske. Da, čuo. Naš! Jao, kako je ovo dobro. Čekaj! Čekaj!